Dobar dan i dobrodošli, ponovo ste među nama da zajedno zaokružimo još jednu radnu nedelju. Naš gost biće moj kolega Milan Nikolić. Ja sam Marko Novičić, a ovo su priče koje obeležavaju petak. U Zaječarskom tužilaštvu saslušano troje novih svedoka u slučaju ubistva male Danke Ilić. Pošto su neki mediji naveli da sam ja neki ključni svedok koji je video mnogo što šta, znači jednostavno to nije istina. Dvojica policajaca iz Lučana suspendovana zbog zlostavljanja privedene osobe. Taj jedan policijski službenik je repartirao ta u pušku, njihovu mitralje, šta već. I pričali su gde će da mi pucaju. Ja sam rekao da pucaju u mene, bolje me ubiju nego da me muče, da me pucaju po nogama. Osvetnička pornografija sve više napreduje, ali i dalje bez jasnih zakonskih kazni. Istraživanja koje sam ja radila i prošle i ove godine pokazuju da je osvetnička pornografija postala model ponašanja u određenim krugovima ljudi i uglavnom među muškom populacijom. Aleksandar Šapić krenuo u politički obračun sa Goranom Vesićem. Ali da trpim ja više njegove frustracije i njegove udarce ispod pojasa, to neće moći. Trpeo sam ih iz ovog prvog razloga, trpeo sam ih izbog razloga mira u kući, jer ide onda i kukumače tamo u stranku i jauče kada mu neko odgovori. E, toga više neće biti. Pod kojim uslovima bi Srbi radili 6 dana u nedelji? Da. Koliko ta plata mora da bude veća? Ne mora puno. Ako je jedan dan u nedelji slobodan, to mi je okej. Predstojeći vikend rezervisan je za džez. Pred veliki koncert sa Vlatkom Stefanovskim u Botaničkoj bašti, među nama uživo biće Vasil Hadžimanov. A vestima dana dodajemo i informaciju da je vlada Srbije odlučila da ukine crveni nivo pretnje od terorizma i pređe na žuti umereni stepen. A u Višem javnom tužilaštvu u Zaječaru saslušana su 3 nova svedoka u slučaju ubistva 2-godišnje devojčice Danke Ilić, za čijim telom se i dalje traga. Saslušanje je pratila naša Katarina Golubović. Katarina, imaš li saznanja o tome koliko su ova svedočenja bacila neko novo svetlo na ceo slučaj koji već dugo tapka u mestu? Marko, izuzetno šturo saopštenje iz Višeg javnog tužilaštva u Zaječaru stiglo je i posle ovog saslušanja. Kao što si sam rekao, 3 nova svedoka ispitana su danas u Višem javnom tužilaštvu u Zaječaru. Međutim, konkretnih dokaza, odnosno tvrdnje o tome u kom smislu bi to moglo da utiče na istragu i da dovede do toga da nestala Danka bude pronađena, za sada nema. Kao što rekao, šturom saopštenju dobili smo informaciju, dakle, da su saslušana 3 svedoka, dvoje svedoka jesu u stvari komšije koje žive u Banjskom polju neposredno ispred, odnosno pored kuće gde je Danka nestala, a još jedan svedok jeste Dalibor Jović iz Bora, koji je inače ispred udruženja građana Borci za Bor i učestvovao u potrazi male Danke od samog trenutka kada je Danka nestala i koji je takođe saslušan u svojstvu građana nekoliko puta od strane policije. Ono što u saopštenju stoji jeste da nijedno od troje ispita, odnosno troje svedoka, nije videlo malu Danku tog kobnog dana. Nijedna informacija više o tome nije stajala u saopštenju. Ono što imamo da kažemo jeste da su, dakle, svedoci i pre 3 meseca ispitivani u svojstvu građanina od strane policije. Zašto su tek sada došli u tužilaštvo ispitivani, dakle, od strane tužioca, i to nije poznato. Ono što jeste poznato jeste da su sa slušanju prisustvovali i roditelji nestale 2-godišnje Danke Ilić, a prisustvovali su takođe advokati, branioci i jednog i drugog prvosumnjičenog, dakle i Srđana Dragijevića i Srđana Jankovića i Dejana Dragijevića. Nikakvih novih informacija iz tužilaštva nismo dobili, osim da je do sada ispitano tačno 20 svedoka i da još uvek nije potvrđeno da li će Dejan Dragijević, koji je zahtevao da još jednom bude saslušan, biti to i učinjeno, dakle da li će biti određen datum za to. Predlažem sada da kratko poslušamo i izjave svedoka koji su, dakle, želeli da se obrate javnosti, ali je i njihovo saopštenje bilo šturo. Policija vas je ispitivala u svojstvu građanina ranije, je li tako? Ranije da, sad više ne. I sad verovatno sve potvrđujete, ono da ispričate ponovo što ste videli?
Samo istina, drugo, šta bi ja mogla da kažem? Sve što je rečeno, do sada ja sam rekao, ništa više ne mogu da kažem. Sve što je rečeno do sada, to isto kažem. I sada je to tako. Vi ste praktično ponovili što ste ranije rekli policiji? Upravo tako. Sve što je rečeno, da je ništa drugo nema. U cilju istrage ne smemo da pričamo ono što smo sada rekli javnom tužiocu. Znači, ostajem pri izjavi koju sam dao u policiji. Samo moram da, da apelujem da za malo korektnije izveštavanje, pošto su neki mediji naveli da sam ja neki ključni svedok koji je video mnogo što šta, znači jednostavno to nije istina i pojedini mediji bukvalno dovode svedoke u nekom slučaju gde moraju da trpe razne uvrede i kritike na raznim društvenim mrežama i javnim portalima. Hvala ti, Katarina. Bila to naša Katarina Golubović. A dvojica policajaca iz Lučana su suspendovani i protiv njih je pokrenut disciplinski postupak zbog teške povrede službene dužnosti, saopštio je MUP Srbije. Radovan Đenadić iz Lučana je prethodno za naš portal nova.rs izjavio je da je preksinoć bio žrtva torture dvojice policajaca nakon što su ga izveli iz kafića u Guči sa proslave rođenja njegove ćerke. Đenadić tvrdi da su ga policajci priveli jer kod sebe nije imao ličnu kartu i da su ga potom odvezli van naseljenog mesta gde su ga, kako kaže, šamarali, udarali pesnicu laktovima i kundakom od oružja. Pa odveli su me u šumu, to je nepristupačan teren bio. Nisu mogla policijska kola da idu dalje, tu su me terali da idem ispred njih. Taj jedan policijski službenik je repetirao ta u pušku, njihovu mitralje, šta već. I pričali su gde će da mi pucaju. Ja sam rekao da pucaju u mene, bolje me ubiju nego da me muče, da me pucaju po nogama. I tu su me vodili još jednom stotinjak metara. Tu rekli su da se okrenem gore ka šumi. Tu je drugi policijski službenik. Video sam ga kad je zastao i otkinuo tu neku šipku drvenu. I tu mi je bio, ja sam pao na pod. Posle drugi policijski službenik me podigao i odveo u šumu i vezao za drvo. I odatle su otišli jedno 40 minuta do sad. Ne znam, ne mogu se orijentišem. Bio je mrak, tu sam bio vezan i pojavili su samo i rekli da su razmislili da će da me pušta. Ali s tim da ćutim. Dok se žene sve češće usuđuju da govore o osvetničkoj pornografiji i insistiraju da se kazne počinioci, država to delo još ne prepoznaje kao krivično. Pravni vakuum može lako da se prekine, a za to je, tvrde pravnici, potrebno 6 meseci i iskrena politička volja. O traumatičnom iskustvu, javnom poniženju i svemu što je usledilo nakon osvetničke pornografije za BIRN je govorilo 25 žena. Mnoge se još uvek ne usuđuju. Gotovo da ne postoji, nažalost, grad ili mesto u Srbiji u kome se ne trguje intimnim fotografijama devojaka i žena bez njihovog znanja. Koren problema je što još uvek ne postoji zakonska odredba koja osvetničku pornografiju, koja je postala sve učestalije, kvalifikuje kao posebno krivično delo. U krivičnom zakoniku, članu 145, propisuje se kazna za krivično delo, neovlašćeno objavljivanje i prikazivanje tuđih spisa, portreta ili snimaka. To je više član zakona koji je važio uglavnom za medije, da tako kažem. Da, na primjer, neki od medija ne može da objavi nešto bez nečije dozvole. Ono što taj zakon ne adresira jeste činjenica da se u digitalnom svetu ovo dešava svakodnevno praktično i ono što taj zakon također ne adresira jeste veštačka inteligencija i jeste ti takozvani deepfake pornografija i deepfake nudes, odnosno gole slike, zbog čega najveći broj žena i devojaka u Srbiji zapravo ne može mnogo da uradi da spreči ovu vrstu digitalnog nasilja. Sa adrese koje bi trebalo da je prava na podnete inicijative Autonomnog ženskog centra poverenice za rodnu ravnopravnost i poslanika Aleksandra Olenika, stigao je odgovor u julu prošle godine da nema potrebe za promenom krivičnog zakona. Oni su u prošlom sazivu i ovom rekli mi nećemo da usvojimo ni ovo ni bilo koje bilo krivično delo koje će da zaštiti devojke, uglavnom po devojke pitanju, od osvetničke pornografije. Mi imamo sad jednu pravnu prazninu u kojoj postoji veliki problem da devojke i žene su izložene digitalnom nasilju, ali to digitalno nasilje ne može da se spreči. U poslednjih 3 godine jeste da smo imali 5-6 različitih slučajeva osvetničke pornografije na Telegramu. Mi otkrijemo jednu grupu, Telegram ugasi tu grupu, admini te grupe naprave novu grupu i mi idemo iznova. Olenik tvrdi da za izmenu zakona nije potrebno više od 6 meseci. Bez žurbe je potrebno maksimalno 6 meseci.
se uradi novi predlog ili ovaj moj, da se dođe do rasprave, da se to da u javnost, da udruženja građana, stručnici daju svoje mišljenje, da Skupština na jednoj sednici raspravlja o tome, da se usvoji. 6 meseci je jedan, recimo, sasvim pristojan vremenski okvir za to krivično delo, jer nećemo mi izmišljati to predlog. Jer u najbližem komšiluku, zaključuje Olenik, već postoji takva sudska praksa. Radica Stevanović, Televizija Nova. Gradonačelnik Beograda Aleksandar Šapić rešio je da se politički obračuna sa svojim stranačkim kolegom i ministrom građevinarstva Goranom Vesićem. Šapić je između ostalog optužio Vesića za udarce ispod pojasa i da ga je trpeo zbog mira u kući. Što se tiče pomenutog Gorana Vesića, da danas mi rešimo neke stvari, ja ćutim već 2,5-3 godine. Ćutim jer sam se bavio gradom Beogradom, imao sam puno posla ovde, puno izazova, puno stvari je bilo koje je moralo da bude urađeno i mislim da o tome sam više puta govorio, da sam ponosan na sve što sam uradio i da se nadam da ću tek uraditi. Ali da trpim ja više njegove frustracije i njegove udarce ispod pojasa, to neće moći. Trpeo sam ih iz ovog prvog razloga, trpeo sam ih zbog razloga mira u kući, jer ide onda i kukumače tamo u stranku i jauče kada mu neko odgovori. E, toga više neće biti. Ukoliko ima bilo koji problem s time što danas nije ovde, nek se obrati Srpskoj naprednoj stranci. Vreme je za našeg prvog gosta, novinara i autora emisije Tabu na Insider televiziji, Milana Nikolića. Milane, ćao, hvala što si među nama. Dobar dan. I hajde da krenemo od ove priče koje smo malo pre videli, koje se tiče osvetničke pornografije i svega onoga što su uradile udružene osnažene, upravo u vezi sa onim sadržajem koji se negde deli na Telegram grupama. I sad imamo i novi slučaj deljenja obnaženih fotografija nastalih uz pomoć veštačke inteligencije. Da, to je BIRN objavio, da je žrtva 25-godišnja majka, 2 maloletna deteta iz Knjaževca i čiji je suprug od kolega dobio te montirane fotografije. Kako sve to vidiš? Jesmo li... A 2 godine javnih apela je bilo potrebno pre izvesnog vremena da se ugase Telegram grupe. Najozloglašenija Telegram grupa je bila grupa Nišlike, u kojima je šerovano ono što se pogrešno naziva osvetnička pornografija. Taj se termin zapravo ostalio. To je deljenje intimnih snimaka osoba koje su nastale u poverenju sa njihovim partnerima. Tako, nisu nastale u pornografske svrhe. Apsolutno. Ili su često, vrlo često, devojke i žene snimane bez njih ovog znanja. Znači, 2 godine Autonomni ženski centar javni apeli da se to ugasi. Zatim dolazimo do prve pozitivne promene, da su administratori koji nisu bili odgovorni, jer oni samo stvaraju uslove da se taj materijal deli, postanu odgovorni, a ne samo oni koji taj materijal dele. Borba za dopune krivičnog zakonika, da se deljenje intimnih snimaka tretira kao krivično delo, traje i danas. I tu dolazimo do osnaženih, dolazimo do građanskih inicijativa koje su presudne za društvo u kojima institucije očigledno sporo ili apsolutno ne rade svoj posao. I evo sada gledamo šta se dešava sa tim devojkama. Njima se niko nije obratio. A one su razotkrile te Telegram grupe. Čiji je cilj? Mi živimo u svetu koji je uronjen u pornografiju. Živimo u svetu u kojem je pornografija sve dostupna. Ne postoji uslov da vi pristupite pornografskom sadržaju nikakav. Znači, ti snimci služe isključivo da se te žene osramote javno, da se etiketiraju, zamislite samo kako je to u malim sredinama, služi za ucenjivanje, da ostanu u lošim ili nasilničkim odnosima i na samom finalu, kada se sve to uzme zajedno, da se nekome uništi život. Tome to služi. E sada se pridružuje relativno nov fenomen, to je veštačka inteligencija, što je isto dovoljno. Žena koja je montirana, čak i kada znaju, ona ipak nosi određeni pečat srama. Apsolutno ne postoji nikakva. Biti žena u Srbiji danas zaista je zastrašujuća pozicija, jer imate online, odnosno digitalno nasilje, imate femicide u takozvanom offline svetu. Mene zanima, pošto je reč o majici, kako ste rekli, 2 maloletna deteta, da li se oglasila ministarka za brigu o porodici? Ja to nisam vidio. Nije i neće, zato što je ideologija patrijarhata i nacionalizma koji iz njega ide, to je ta osobina, da žena mora da trpi.
i da mora da istrpi sve. Ali je zato da ista ministarka rekla da festival Mirita vređa dostojanstvo građana. Znate šta, u poplavi vesti, jer smo mi zaboravili kako je ona proslavila Uskrs s mikrofonom na gajtan i u kom okruženju. A Uskrs bi njoj trebalo mnogo da znači kao veliki hrišćanski, najveći hrišćanski praznik. Tako da šta mi očekujemo? Hoću da zaključim, nasilnici jako dobro prolaze u ovom društvu. Nemojte zaboraviti da je vladika Kačavenda dobio nedavno orden novog mučenika kragujevačkih, čovjeka koji živi u enormnom bogatstvu. Čija se žrtva Milić Blažanović razneo bombom prema zvaničnoj istini, zvaničnoj verziji tog samoubistva, kako on okončao život. Vladika Pahom je promaknut, on je sada mitropolit. Da ne govorim o razmeni ordenja koja je bila u svakoj vlasti. Znači, nasilnik je u ovoj zemlji na sigurnom terenu. Pritom, mi živimo u zemlji čija je zvanična parola zaštita porodice i tradicionalnih vrednosti. Pa jel su li tradicionalne vrednosti da žene stradaju na svim frontovima, da se siluju maloletnici, da se ne istražuju i da se tabloidno izveštava o ubistvima dece i tako dalje. I eto, pomenuo si festival Mirdita. Imali smo njegovu zabranu, imali smo i te, ne znam, horde navijača ispred mesta događaja, ali nije to jedina zabrana koju smo imali ovih dana. Imali smo zabranu ulaska Feđi Štukanu, dakle da korakne uopšte u Srbiju. Imali smo zabranu Kikinda Shorts festivala i sad nekako se tu nameće logično pitanje šta znači u stvari sve te zabrane, šta znači posebno kad su krenule odjednom, jedna za drugom, je li to indikativno danas da se nešto to pogledu menja? Samo treba ponavljati rečenicu, živite u društvu u kojem pisci i pesnici nisu dobro došli, oni se zaustavljaju na nekakvim bubanj potocima, ukoliko su problematične nacionalnosti. Da vam kažem nešto, novinari moje redakcije su napravili retrospektivu festivala Mirdita. 2016. ministar Ivan Tasovac u Domu sindikata otvorio taj festival. 2015. 2016. je pročitana zajednička izjave tadašnjih premijera Tačija i Vučića na festivalu Mirdita. Šta se promenilo? Kako je Mirdita? Zašto je Mirdita danas? Zašto je pretnja razgovor o pomirenju umetnika dva naroda koja žive u uslovi... Oni mora se ostvariti su život za dobro Srba koji žive na tom prostoru ukoliko je do toga nekome stalo. Zašto je pomirenje problem? Znate zašto? Zato što onda prestajete da budete žrtva i gubite neprijatelja. A kad izgubite neprijatelja, onda gubite razlog za mržnju. A kad izgubite razlog za mržnju, onda mnoge grupe gube razlog za postojanje i svrhu. Tako da je otkazivanje tog festivala kao i svih ovih signal ugroženosti. A je li to početak neke nove normalnosti ili nove nenormalnosti u tome kako će ne samo umetnici biti tretirani? Šta će biti nova normalnost ili nova nenormalnost, to zavisi od građana. Znate, ali građani su to zaboravili. Znači, građani o tome treba da odlučuju u tom smislu što će se protiv nečega pobuniti ili će na nešto pristati. Dakle, to je suština čitave te priče. Znači, ne možemo živeti u društvu u kome oni... S druge strane, to nije samo predstavljanje kulture, albanske kulture i srpske kulture, kako se to ovde zamišlja. To nije priča o narodnoj nošnji i prebrancu. To je priča o žrtvama oba naroda. To je priča o zločinima sa obe strane. Ja ne mogu da verujem da to nekome ne ide u prilog. I zbog čega se taj kult albanofobije, ta mržnja prema Albancima, zašto je toliko neophodna, a znamo kako je postala ukorenjena. Zabrana Mirdite za mene lično pokazuje da mi i danas stojimo na Gazimestanu 87. i 89. Mi se ni makac nismo pomerili sa tog mesta, bez obzira ko nema onoga koji je na bini, ali to su te vrednosti. Sve isto, samo njega nema. Danas vidimo i udruženi poziv upućen ministarki pravde Maji Popović da se suprotstavi izručenju beloruskog reditelja
novinara, aktiviste Andreja Gljota, koji je u kućnom pritvoru nakon 7 meseci provedenih u centralnom zatvoru i poziv potpisuje Evropska federacija novinara, UNS, NUNS, SINOS, Nezavisnost, još nekoliko novinarskih udruženja, Asocijacije nezavisnih elektronskih medija, Nezavisno društvo novinara Vojvodine, pa i to čini se nije dovoljno da za početak, recimo, neki prorežimski tabloidi uopšte obrate pažnju na ovu temu, niti je dovoljno da ovu temu pomeri iz mrtve tačke. Šta vam govori ako imamo jednog stranog državljanina tretiranog na ovakav način, ako uzmemo i sve ove zabrane, kakva je onda ta Srbija danas? Je li se onda ipak možda malo pomerila sa tog Gazimestana koji si pomerila? Ona se nije pomerila, festival Mirdita. Ja sam gledao tu decu jer živim u blizini Dorćol placa. Ta deca ne znaju gde je Kosovo. Oni ne znaju šta je bilo u Srbiji, da je Kosovo u 98-99. Pojma o tome nemaju. To su klinci. Ja sam vidio jednu četu, jednu skupinu. Bilo ih je više. Oni samo znaju koje su parole. I to je to. A to je očigledno dovoljno. Istorija se ne pozna, niti se pokazuje volja da se ona upozna. Pritom se po istoriji rovari 25 godina. E sada, u takvim uslovima parola Beograd je svet, ja bih molio da im više niko ne upotrebi. Dok oni ne budu temeljno promenjeni, jer nije. Završava se kod Bubanj potoka, tu su pisci vraćeni koji su krenuli sa Kosova. A ova prilika sa njim je da, ajde, bar jednom da pokažemo da smo deo slobodarskog sveta, da taj čovek ne bude izručen. Govorimo o Gnjotu, tako je. Tako je. Da ostane, da ne bude poslat u ruke diktatoru. I očekivano je ko su potpisnici, naravno. Zašto se više o tome ne govori? Tema nije atraktivna. Ona nije clickbait, ona je nevažna sa aspekta. Onako kako je senzibilisana javnosti, kako smo dozvolili da ona bude senzibilisana, ne očekujem da će uslišen biti taj apel, ali imam pravo da zadržim dozu nade da hoće. Kako gledaš na slučaj u kom nema nade ili barem se čini da je nema, budući da ni telo Danke Ilić nije pronađeno, ali da su se pojavili novi svedoci i da se nekako u toj priči vrtimo od tačke A do tačke B pa nazad u tačku A? Ja sam pre dolaska u vašu emisiju ušao da vidim poslednje vesti u tom slučaju. I jedno strašno osjećanje stida i bola. Zašto? Zato što sam se zadržao samo na naslovima. Novi misteriozni svedok. Da li mrtva devojčica postaje povod za jedan tabloidni triler? Pa čekajte. E od empatije više ne postoji. I sad vi to krenete da čitate, vi se gubite u tome, treba hvatate beleške na način na koji se proizvodi ta priča. Znači, ništa nije svedo. Ponavljam, živimo u društvu zvanična parola zaštita tradicionalne porodice. I postoje neki neprijatelji. Ko govori danas o tome? Govorim ja. Ja nemam tradicionalnu porodicu i ni po čemu ne spadam u tu vrstu tradicije, da ne ulazimo sad kako se terminom tradicija manipuliše. Ali vam kažem, to je tabloidni triler koji podsjeća na neke koje smo već imali. I to izaziva jednu duboku frustraciju i duboku zabrinutost. Jer nemojmo onda praviti emisije, panele o tome, odakle je ovoliko nasilja, zašto se prebijaju ljudi na ulici, zašto se prebijaju manjine, zašto žene prolaze kroz pakao, zašto roditelji biju nastavnike, zašto deca biju nastavnike, zašto bije svako ko koga stigne. Nemojmo o tome govoriti, jer mi smo elementarna načela pogazili u ime onoga zašto se živi. A živi se za, ako o medijima govorimo, za rič i za šer. To su te magične reči i u ime toga ništa više nema vrednost i ništa nije nedodirljivo. Nijedna ljudska emocija, ani život jednog deteta. Mnogo ti hvala što si bio danas. Hvala vama. Hvala najljepše. Naš gost bio je Milan Nikolić. Idemo dalje. Laburisti u Velikoj Britaniji ostvarili su istorijsku pobedu na vanrednim parlamentarnim izborima, pokazuju prvi rezultati. Oni su uspeli da osvoje većinu u parlamentu, a na vlasti će zameniti konzervativce nakon 14 godina. Uspeli smo!
Vi ste vodili kampanju, vi ste se borili za ovo i sada je došlo vreme. Promena počinje sada. Osećaj je neverovatan, moram da budem iskren. 4,5 godine radili smo na tome da promenimo partiju. Sada imamo reformisanu laborističku partiju koja je spremna da služi zemlji, spremna da Britaniju ponovo učini zemljom koja služi radničkoj klasi. Vlada u Atini uvela je radnu nedelju koja traje 48 radnih sati, odnosno 6 dana. Produžena radna nedelja je dobrovoljna mera i odnosi se na privatna preduzeća. U Srbiji bi samo deo građana bio spreman da prihvati šestodnevnu radnu nedelju, ali pod posebnim uslovima. Da li biste vi radili 6 dana u nedelji, a da sa druge strane dobijete 40% veću dnevnicu? Dobro pitanje, ne znam. Pa ne bi, verovatno ne bi. Da. I koliko ta plata mora da bude veća? Ne mora puno. Ako je jedan dan u nedelji slobodan, to mi je okej. Da li su uslovi u redu, da li mogu da se odmorim nakon toga adekvatno? Što da ne. U kojim poslovima ne bi pristala na ovu odluku? Pa nekim težim fizičkim, verovatno. Ja ne bi. Zašto? Pa, ne znam, mislim da nije toliko vredno, iskreno. Vredno čega? Pa, živaca. Grci su šestodnevno dobrovoljno radno vreme sproveli u praksi. Konkretno, radnici će moći da odaberu da svakog dana rade 2 sata više ili da umesto 5 imaju 6 radnih dana tokom nedelje u zamenu za 40% veću zaradu. Ranka Savić iz Asocijacije slobodnih i samostalnih sindikata kaže da je takav sistem rada poznat u Srbiji i da mnoge delatnosti funkcionišu upravo po tom principu, ali sa jednom bitnom razlikom. Ovo u Grčkoj je dobro, po znacima navoda, što će se to uvećanje od 40% nadnica, odnosno dnevnica, zaista i poštovati, za razliku od ove zemlje u kojoj se masovno ne plaća prekovremeni rad i jednostavno nikom ništa. Postavlja se pitanje i da li bi radnici zaista mogli da budu produktivni tokom svih 6 dana. Savić je sigurna da bi srpskim radnicima ipak više značilo uvođenje nekih drugih mera. Ja sam potpuno sigurna da je pozitivna strana kod ovih u Evropskoj uniji, jer svi dosadašnji rezultati pokazuju da smanjenjem ili radnog vremena ili radne nedelje produktivnost se povećava, da su radnici mnogo zadovoljniji, da su mnogo efektivniji. Prema tome, ovo apsolutno niko ne može da podrži. Pre svega je važno, kažu građani, da država za početak pruži više vremena za obrazovanje i porodicu, jer jedino tako može biti dobro svima. I zbog dece i zbog svega, tako da nikakve pare, nikakva plata to ne može da nadoknadi. Mislim da je slobodno vreme i za porodicu treba da postoji. Znači, prosto 5 dana u vrh glave. Anita Ikanović, Televizija Nova. 62 dana protesta, isto toliko noći spavanja na klupici ispred predsedništva. Sve to jer jedna devojka silno želela i, kako tvrdi, sprečena je da upiše master i doktorat. Miljana, devojka iz okoline Niša, ispričala nam je svoju priču i to kako je od, kaže, greške Pošte Srbije došla do sastanka sa predsednikom zemlje. Neki bi rekli od ironije do iluzije. Već 90 dana, evo, 3 meseca, izložena sam najgore mogućem iživljavanju od strane najviših predstavnika kabineta predsednika Republike i generalnog sekretara gospođe Paunović. Ja sam se odlučila na najradikalniji mogući potez, a to je da 2. aprila dođem ovde iz unutrašnjosti Srbije, da protestujem i spavam na klupi. 62 dana ispred predsedništva počinje svoju priču Miljana iz okoline Niše, koja je, kaže, samo želela da ostvari stipendiju bez koje dalje doškolovavanje pada u vodu. Priča počinje pre 3 godine, kada, kaže, Pošta Srbije nedostavlja njena dokumenta u odgovarajućem roku na konkurs. U pošti grešku objašnjava priznaju, ali ne ispravljaju. Miljana počinje da piše svim nadležnim institucijama, prvo na lokalu, onda i na državnom nivou, bez uspeha. Ili ih jednostavno nije bilo briga
za taj propust ili se jednostavno sve svelo na neka lažna obećanja i prazna, rešit ćemo. Početkom jula prošle godine Miljana odlazi u Skupštinu na prijem građana. Tada kaže sa šefom kabineta predsjednika Republike Ivicom Kojićem dogovara da ga kontaktira narednih dana. Nije se javio, spletom okolnosti Kojić joj kaže ipak zakazuje sastanak sa Vučićem. Sastanak je pomeren. Za kada? Nikada nije dobila odgovor. Zbog toga odlazi na klupu ispred Andrićevog venca. Svih tih 62 dana pisanim putem sam molila i gospodina Kojića i gospođu Paunović da mi se da novi termin i da su u obavezi to da učine i da prekinemo sa ovim iživljavanjem i ponižavanjem, jer to stvarno nije korektno da neko tu spava 62 dana. Pritom oni svi znaju da sam ja tu, a niko ne želi da obavesti predsjednika o tome. Nakon, kaže, bezuspešnih obraćanja Ani Brnabić i Ivici Dačiću 2. juna uoči izbora sačekala je Vučića na glasačkom mestu kada joj je on konačno zakazao sastanak za 4. jun. On je meni rekao da on sada obavešten o svemu i o problemu i o tako i kako može da se pomogne i tu smo porazgovarali ukratko. Ja sam imala hrabro svega pitanja, je li to sigurno? On je rekao jeste. Da će se rešiti? Rešit će se u vrlo kratkom roku. Dogodilo se to da se kabinet predsjednika Republike, generalni sekretar gospođa Suzana Paunović, sada meni svete. Oni to ne žele da realizuju. Želim javno da zamolim predsjednika za novi sastanak, da vidimo gde smo i šta smo i kako dalje, jer meni je pomoć zaista potrebna. Irena Štikovac, Televizija Nova.